Dom zdravlja Voždovac dobio je novo moderno odeljenje pedijatrije i mi sada idemo pravo tamo. Naša Ivana razgovara sa doktorkom Milenom Janićijević. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro. Da, dobro jutro još jednom iz modernog dela pedijatrije Doma zdravlja Voždovac. Prvo komentarisali smo, kad smo dolazili ovde u ispostavu Doma zdravlja, da je naselje onako prilično živo i šareno i osvetljeno, svetlo je, lepo se osjećate. A onda smo ušli u pedijatriju i konstatovali smo da ovo zaista treba da bude standard kako ovo mesto ovde izgleda, zato što je šareno, nema belih zidova, ima puno plišanih životinja i svega da vam skrene misli da ste bolesni, i roditeljima i deci i svima koji dolaze. Doktorka Milena Janićijević je sa nama. Doktorka, pa stvarno što da vam kažem, ja ako sam imala možda neku glavobolju, mene je prošla kad sam ušla. Meni je drago, nama je bio cilj taj da kad deca dođu, da jednostavno ne zateknu one stereotipne bele ordinacije, bele mantile, namrgođene možda sestre, nego da se trudimo da njima približimo prostor u kome dolaze zbog svojih problema, da im približimo domaćoj atmosferi, da jednostavno malo našaramo zidove, da stavimo igračke, da deca vide da smo mi njima prijatelji i da zajedno radimo za njihovu dobrobit, mislim. Sad, naselje je veliko. Kažite mi koliko u ovoj ambulanti ima dece sa otvorenim kartonom? Ovde ima 850 otvorenih kartona, od toga je 600 kartona preškolskog uzrasta i za sada samo 200 školskog uzrasta. Dobro. Još uvek je, da kažemo, mlado odeljenje. Mlado odeljenje, radi jedna ekipa, puna entuzijazma, puna ljubavi prema toj deci i prema poslu koju radi. Primećujemo da je mnogo uloženo energije i ljubavi u detalje i ove lampe u obliku oblaka i ogledala i jastuke šarene. Ko je sve bio u timu zaduženom za dekoraciju ove ispostave Doma zdravlja? Pre svega mogu da se zahvalim IKEA koja je bila u timu sa svojim arhitektama da osmisli ovaj prostor, onda patronažna služba naša i PR Doma zdravlja, naravno uprava, Ministarstvo zdravlja koje daje podršku deci i poboljšanju kvaliteta zdravstvene zaštite dece, Sekretarijatu grada Beograda za zdravstvo, tako da su svi pomalo ulagali, a mi malo osmislili kako da naša deca uživaju u prostoru drugačije nego što su navikli do sada. Sada verujem da su potpuno različite stvari kada neko kaže da voli decu i da voli da radi sa decom. Čim uđete u ovako neki ambijent, onda zaista se potvrdi ta rečenica da neko voli da radi sa decom i da im pomaže. Koliko vama lično prija što ispostava ovako izgleda? Pa, meni jako prija i mislim da ne može da se odvoji voleti decu i voleti da radite sa decom i da jedno bez drugog ne može. Znači, pedijatrijski tim je taj koji mora pre svega da voli decu, da ume da priđe deci, da je dovoljno edukovan, da razbije strah kod roditelja i kod dece, a naravno da meni prija što ja imam takve timove u Domu zdravlja Voždovac. Koliko još očekujete kartona u narednom periodu? Pa ja sad ne mogu da vam kažem koliko naselje je jako veliko i mlado je naselje. Pretpostavljam da će tu biti još i negde 500-600 dečijih kartona i trebalo bi da bude koliko ova škola nova u naselju ima đaka, trebalo bi sve te dece da pripadnu Stepi, a to je negde oko 1200-300. Hvala, mi ćemo se svakako vidjeti ponovo. Zadatak mi je danas bio da prvi put dođemo i snimimo ovu modernu ispostavu Doma zdravlja i pedijatrije i moram da vam kažem da posle posete ovakvim ambulantama čovek više ne razmišlja o tome da li ga nešto boli, zaista odlazi sa nekim lepim osjećajem, pa i verujemo da će sve manje dece biti bolesna. Hvala Ivana, vidim da ti se mnogo dopala ta plišana igračka. Nemoj da poneseš, ostavi je deci.